Cedevitu volim da pijem tokom vrelih letnjih dana kako bih se rashladila. Volim da popijem kada sam sama u kafiću i opuštam se uz neku knjigu, ali isto tako volim da je popijem kada sam u društvu i da se svi zajedno radujemo i veselimo uz njene ukuse. U auto ću prvo provoziti svoju drugaricu Tijanu. Moj omiljeni ukus je cedevita od naranđe, ali vam toplo preporučujem da probate i novu ananas mango. Osvojila sam fiću u kafiću. Hvala svima, a ja se žurim na jednu cedevitu.